sledećeg napada, kada sindikalna dogma gradom počeće da vlada. Na našem institutu stoji zakon u statutu, uvek ostani na putu, nikad ne menjaj maršrutu. Kao voda, kao vatra, kao vazduh, kao zemlja, stavljamo kamen kao simbol ovog temelja. Imperije znanja koje smo tokom obučavanja stekli, da bi se protekli godina povezali kao trestice u atom, sačinili bratstvo koje smo nazvali sindikatom. I dok na dokove nam pristižu kontingenti mesa, da umirimo narod, da ne umre od stresa, jer puno je mržnje i puno je besa. Zato i deca treba da zapamte da sindikalne falange metafora snage, oformit će armiju i nestaće ljage. Jer kao svaki sindikalac ja se borim da minimalac preraste u bogatstvo, zato furam sa bratstvom kao Juri kroz kosmos. Predstavljamo osnovu ko prozor u dos i nikad ne palimo u boks, već kao scena jurimo ka cilju, brži od trena. Ko znaće šta će rima ko u Španiji sela, zato cela vas i ona sada slavi ovo ime. I na prekom sudu sindikat pominju kao primjer da samo jedan je smer postojao ikad, postoji i danas. Zove se sindikat. Ne zaboravi nikad ko je ovde prvi pljuvo, i kad mene budeš čuo ti pretvori se u uvo. Jer svuda je suvo, na celoj sceni suša, zato domaći hip-hop stvarno malo ko sluša. Beogradski sindikat u pustinji oaza, što u moru mrtvih fraza čvrsto stoji kao baza. Naša faza je razvitak, naše reči su napitak. Beogradski sindikat, a mi smo siguran zgoditak, ne osvojiv kao nekada. Minoso kroso, specialitet kao oso, sama malije i kosmos. S koga smo se spustili, u borbu se upustili, dok nije bilo nas, ma niste ništa ni propustili. A sad ste se opustili, shvatili suštinu, da prepoznate MC-a kada izađe na binu, da ga pozdravite bučno kada kida disciplinu, i da ocenite stručno ovu sindikalnu rimu. Jer na vatri i dimu mi smo kalili vešinu, sindikat kao nikad kreće sam u ofanzivu. Znam da misliš gotovi smo, nema nas, ipak dolazi sindikat sada jači nego ikad. Znam da misliš gotovi smo, nema nas, ipak dolazi sindikat sada jači nego ikad. Sada jači nego ikad, kao stihija smo došli, za borbu smo oštri jer smo mnogo toga prošli. Jer putanja znanja, puna trnja, puna granja, mikrofon ko skita svaku prepreku sklanja. A sada evo otvaramo regrutni centar, novu granu udruženja, moćno kao spektar i ko veta svaki metar u etar poruka stiže. Sindikat sve je bliže i na oružje se diže, i dok ratnika boje na obrazima stoje. Svima biće jasno da došli smo po svoje, svima biće jasno na sceni sada ko je jači nego ikad. Sindikat. Ovde MC je subjekat, a kida predikat i mikrofon mi ne predajemo nikad. Lik smo la klika, velika ekipa, mi zajedno ko Voltron formiramo lika. Veličanstvena slika iz dima vojnika, kome iza leđa su se zalazeće, njemu naša reč je mačo čelika. Misli sablja britka, uglačana znanjem sada blista. Hip hop, vatre on je iskra i um sada borbena je pista. Jer mi smo oko 300 hrabri spartanaca, protiv persijanaca, u odbrani scene kao termobilskih klanaca. Svaki od nas poput indijanaca, deni znanja znanaca u svojoj zemlji stranaca. Stani, pa mi smo zbog toga proterani, ko prvi hrišćani i ostavljeni sami, bez pomoći u odbrani. Na sceni smo ponovo da je branimo, mikrofon u ruci i vičemo Žeronimo! Ima sad opet je poniko, general vojnika, jači nego ikad, njegov nadimak sindikat. Sindikat, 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 sindikat. Znam da misliš gotovi smo, nema nas, ipak